Dobar dan! Dobrodošli u još jednu epizodu emisije Umetnost u čaši. Danas se nalazim u Sremskim Karlovcima u vinariji čiji se podrum prostire na čak 50 metara. Po čemu je to još specifična, pogledajte u nastavku epizode. Dobar dan, Petre. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Atmosfera koja se ovde osjeća zaista je neverovatna. Vidi se da vlada pozitivna energija. Pa ne sumnjam da uživate zaista u ovom poslu. Hvala lepo na ovim rečima. Pa jednostavno, kad volite taj posao, kad se živite s njime, upravo je rezultat taj koji ste vi primetili. Dobro, recite mi šta još predstavlja za vas ovaj posao? Pa ovaj za posao predstavlja velik trud, velik rad, veliko odricanje. Dosta generacija ispred nas je sticalo ovo nešto što smo mi nasleđivali jedni od drugih, nadogradili se, jednostavno to je naš život. To je jednostavno naš život koji živimo, koji volimo i koji nekako, što ja kažem, ljubomorno gradimo. Koliko vremena dnevno provodite ovde? Pa neki naš prosečno radni dan je od 14 do 15 sati. Međutim, kao što sam napomenuo, ako to volite, jednostavno ti 15 sati se ni ne oseti, ali to je bukvalno 365 dana, 360 dana morate da ste prisutni. S jedne strane, to vam je osnovna egzistencija, s druge strane, od malih nogu smo u ovom poslu, što kaže vinogradarstvo, vinarstvo nam teče venama, ali sve se to lako prevaziđete kad to zavolite i jednostavno, naravno i na kraju ako imate neke koristi od toga. Kako je nastala vinarija? A to je počeo da radi moj pradeda, s pradede se prebacilo na dedu, s dede se prebacilo na oca i otac je prebacio na mog starijeg brata i na mene. Znači tako se, s kolena na koleno se prenosi ljubav prema vinu. Jeste. Dobro. Recite mi, da li se bavite vinskim turizmom? Jeste, bavimo se vinskim turizmom. Moram napomenuti da Sremski Karlovci sami po sebi, ne samo po vinu, nego po kulturi, po istoriji, po duhovnosti se nadaleko poznati. Pored svega toga imamo tu sreću da smo, što ja kažem, na raskrsnici puteva, blizu je Novi Sad, blizu je Beograd, Dunav, Fruška Gora. Tako reći, mi Karlovčani uvek kažemo svi pute vode naše lepe Sremske Karlovce. Kako izgleda jedan vaš dan ovde? Pa, od samog jutra pa do kraja radnog dana kod nas je uvek dinamika. Brat ima zaduženja oko svog posla, imam oko svog, otac oko svog. Jednom rečju, kod nas od jutra do sutra vlada rad, red i disciplina, ali to je potrebno da bi uspeli u bilo kom poslu, a samim tim i ovom našem. A ko je za šta zadužen? Pa stari brat vodi uglavnom proizvodnju, ja sam ovde u podrumu u prodaji i moj posao je pored prodaje i taj turizam, a otac je tu kao što ja kažem glavnokomandujući da nadgleda, da uputi, da sugeriše. Čovek i senke. Spomenuli smo turizam, kako izgledaju te vinske ture koje organizujete? Pa vidite ovako, kad dođu kod nas u podrum, mi ih prvo predstavimo ispred porodice, objasnimo o porodici, objasnimo o podrumima, objasnimo o proizvodnji, posle idu na degustacije, tu probaju par vina, o svakom vinu im se kaže ono što je potrebno, ako ljudi imaju neka pitanja, tu smo uvek rado da odgovorimo, ali najveća satisfakcija u svemu tome je kad se ti isti turisti vraćaju. Znači da su otišli zadovoljni, jer vidite, niste vi samo reklama svom poslu, vi ste reklama i svom mestu i svojoj državi, jer u cilju je da se oni svi vraćaju u našu Srbiju. I odakle najviše dolaze turisti? Pa vidite, to je malo teško odrediti, ali u poslednjih par godina najviše se primeti da su turisti iz Kine, iz Rusije, iz Poljske i iz bliskoistočnih zemalja. Pored toga, naravno, ima i turisti iz Latinske Amerike, Severne Amerike, ostatka Evrope. Da, zaboravio sam napomenuti da iz Australije i od ove godine sam dogovorio neke grupe da dolaze iz Afrike. Da li organizujete neke proslave ovde u degustacionoj sali? Ne, nismo registrovani kao ugostiteljski objekat, mi smo samo prodaja vina i degustacija i pri tome se pridržavamo tih zakonskih okvira.
A kakva je struktura posetilaca? Da li dolaze i naši ljudi pored turista? Da, naravno, pored stranaca i naši, iz svih krajeva Srbije. Kao što sam napomenuo, i ta istorija, kultura i duhovnost i priča ta o Karlovcima, jednostavno odmor za dušu. Što se rijetko gde može naći, jer Karlovci su miran gradić, spokojan gradić, jednostavno destinacija koju ne možete zaobići. Znali da nije preporučljivo čuvanje vina u kuhinji kao ni u frižideru jer je jako niska temperatura. Recite mi sada nešto o tehnologiji proizvodnje. Pa vidite, u tehnologiji tu nema puno tajni, u 90% slučajeva svi radimo isto, a 10% su finese, nijanse od porodice do porodice, a tih 10% je malo tajni. Ali vidite, kad pričamo o tehnologiji, prvo i osnovno što morate da znate za dobro i kvalitetno vino, prvi osnov je da imate zdravo i kvalitetno grožđe. Tako da se, mi kažemo, vino pravi ne u podrumu, nego na Čokotu. Odatle sve kreće. Gde se nalaze vaše vinogradi? Naši vinogradi su sve ovde u Sremskim Karlovcima. Nalaze se na 2,5 km odavde. Naša porodica radi 25 hektara vinograda. Nama je vinogradarstvo i vinarstvo primarno, ali i pored toga bavimo se voćarstvom i imamo negde oko 14 hektara voća. Koje sve voće imate? Od voća ima trešanja, dunja, lešnika, badema i sad ćemo ove godine posaditi kajsije. A koliki su kapaciteti vinarije? Pa kapaciteti trenutno tih 25 hektara, 17 hektara su pod rodom, do sad je tu nekde oko 40.000 litara vina. Tih 8 hektara će doći za 4 hektara do godine, 4 hektara preko godine, zato što vinograd tek četvrtu godinu rađa pun rod. Ta će biti malo više, ali neka porodična politika je da porodica dođe do nekih 100-110.000 litara vina i da se stane. Mislim, ne možete vi u poslu stati, ali da to bude neka mera za dalje. Jel smatrate da je to neka granica na kojoj možete da kontrolišete kvalitet? Pa da, jednostavno i kvalitet, i rad u vinogradu, i rad u podrumu, i rad sa mušterijama. Mislim da je to neki limit za jednu porodicu. Koje sve sorte grožđa gajite? A vidite, mi smo specifični po tome što mi radimo 80% domaće autohtone sorte. Ogranak Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu nalazi se u našim Sremskim Karlovcima. Opredelili smo se za domaće sorte, ali kad dođe neki stranac ili naš čovjek s drugog kraja Srbije, kad dođe u lepe Karlovce naše, da ima da proboja lepesu proizvoda vezanu za Sremske Karlovce. Od domaćih sorti to su Sila, to je italijanski rizin 54, Neoplanta, Petra, od crvenih imamo Probus. Počeli smo pre dve godine, posadili smo ju, krenut ćemo i u organsku proizvodnju ili bioproizvodnju. Pored tih domaćih sorti imamo i dve, tri svetske sorte, međutim akcenat je na domaćima, što je bio veliki rizik, ali na kraju se isplatilo, jer ljudi naši hoće da piju nešto što je vezano za ovo mesto i za našu državu Srbiju. To je karakteristično. Naravno, za same Sremske Karlovce, jer vidite, te sorte što su pravljene u Karlovcima, pravljene su na osnovu strukture zemlje u Karlovcima, na osnovu klimatskih promjena, na osnovu padavina i tako te neke stvari. To su sorte koje su ispitivane preko 30 godina. Mi smo ih posadili, što se na kraju ispostavilo kao dobar potez. A recite mi sad vaše mišljenje o zemljištu. Koliko je zemljište u stvari
bitno za kvalitet vina? Bitno je sve. Bitno je sve. Bitno je, kažem, i zemljište, i sastav, i struktura zemljišta. Bitno je kakve su i zima, i leta, i proleća. Vi ste sami smo svesni da u zadnjih par godina se klima, tako reći, okrenula. Međutim, što se tiče ovog našeg posla, nismo do sad videli da ima nekog razmaka, to jest da ima nekog pada. Ova klima i sve ide na ruku nama vinogradarima, jer u posljednjih par godina imamo dosta sunca. Kad imate dosta sunca, grožđe samo po sebi dobija dosta šećera, dosta kiselina, bude dosta kvalitetno, što kasnije se, kad se pretvori u ovu kapljicu, bude veoma dobro. A koje je ovo vino? Ovo vino što ćemo probati, to je naša sorta Probus. Inače, Probus je dobila ime po rimskom imperatoru Marku Aureliju Probu, koji je pre 1700 godina doneo vinovu lozu na Frušku goru, jer rimska vojska kad je išla u osvajanja, trebalo im je naravno i vina. Oni su, pazite, pre 1700 godina prepoznati Frušku goru kao zemlju za sadnju vinograda, je bilo teško, ali se isplatilo. To je jedno od najcrvenijih vina na svetu, najviše bojnih materija ima. Prošle godine je došlo prvi put na rod i ne mogu ja ništa reći, ali vidim da su mušterije zadovoljne. Jer vidite, Fruška gora je do sad bila jako zanimljiva za bele sorte. Međutim, zahvaljujući našem poljoprivrednom fakultetu, stvarajući nove sorte, mogu reći slobodno da i crvena vina mogu da se uključu u tu trku. A recite mi, koje biste vino baš izdvojili kao neko koje je karakteristično za vašu vinariju? Pa vidite, to ja ostavljam sve, ostavljam sve individualno. To je sve stvar ukus. Eto, mi u familiji, moj otac ima jedan ukus vina, brat ima drugi, ja imam treći. Međutim, jedan brend koji je proslavio i Karlovac i Frušku goru, koji se onako izdvojio, to je definitivno Bernet, koje je dezertno piće. Inače, taj Bernet se radi 280 godina po nekom tradicionalnom receptu. Taj Bernet je proslavio i Karlovac i Frušku goru svuda u svetu. Ja se on izvozio i za Bečki dvor, za Engleski. Čak postoje i pisani izvori da je bio na brodu Titaniku. U 20. veku se izvozio za Sjedinjene države i za tadašnju Rusiju, carsku Rusiju. Jednostavno, recite vi meni koje vino može da se pohvali s time. Možemo mi Karlovčani, na Bermet smo nekako najponosniji, jer nas je on nekako proslavio i vazdigao u ovom našem vinogradarskom vinarskom poslu. A šta za vas predstavlja dobro vino? Dobro vino? Mm-hmm. Dobro vino predstavlja raspoloženje, dobru atmosferu, društvo, ljubav i sve ono lepo što nosi. Što je Puškin rekao, dan bez vina kao dan bez sunca. Sve rečeno. Koliko je znanje u oblasti tehnologije bitno po vašem mišljenju? Pa vidite, ceo svet napreduje. Ceo svet napreduje, tako je ovaj naš posao u vinogradarstvu i vinarstvu. Koliko god da učite, uvek nešto novo izađe, uvek se nešto novo dešava. Jednostavno, eto, mi smo od ovih, kao što sam rekao u ovom poslu, od malih nogu. Međutim, još nismo uspjeli sve da naučimo, ali Bože moj, živ čovjek uči. Bitno je samo da imate volju, da imate volju i da hoćete napredujete u tom poslu, i kad sve to imate, posle lako ide to na dograđivanje. Recite mi sad nešto više o ovom podrumu. Koliko je dugačak? Koja je temperatura u podrumu? Pa vidite, ovaj podrum je specifičan sam po sebi, jer je konstantna temperatura uvijek 11 stepeni. Glavni razlog zašto je ta temperatura ista je 40 metara iznad brda. Znači, zemlja, prirodna izolacija, što je idealno za čuvanje vina. Podrum datira iz 1864. godine, 50 metara je dugačak, jedan od najstarijih i najvećih podruma u Sremskim Karlovcima. Ovo je finalni deo prodaja, na 3,5 km odavde su prerade i vinogradi, tamo je malo drugačija situacija, tamo je nova tehnologija, tamo je sve kompjuterski povezano, tamo se mulja grožđe, cedi, presuje, kad fermentiše donosi se odavde i odavde se nosi dalje u upotrebu.
Znači, na 11 stepeni se čuvaju? Čuvaju. Pa, vidite, po priči, po nekoj priči tehnologa, oni kažu da bude od 10 do 12. Sad, da će biti 10, 11, 12, nije bitno. Bitno je da bude konstantno isto, jer je vino živa materija i vinu treba određena temperatura, određeni mir, određena vlaga, određeno sve, a ovaj podrum je bukvalno idealan za te uslove, to je za čuvanje vina. A koliko dugo odležavaju vina? To zavisi od sorte. Neka vina mogu posle 3 meseca od berbe da se piju, neka moraju 6, neka 8, neka 10, neka godinu dana. Ovaj probus, na primjer, vam je idealan kad bi mogao da odstoji nekih 8 do 10 meseci. Jednu količinu smo mi ostavili, zaboravili, koju ćemo inače barikirati, ali nažalost svi smo uslovljeni i svi zavisimo od te kapljice vina, jer moramo da prodamo da bi došli do novih izvora sredstava, da bi mogli dalje da ulažemo, da se širimo. To bi bilo najbolje zaključati podrum na godinu dana, doći prodavati. Međutim, kažem, pošto nam je ovo jedina egzistencija, nažalost ne možemo tako, ali... Kažem, uspeli smo probusa sačuvati, pratimo njegov kvalitet i hoćemo da napravimo nešto od njega, da bude onako, pored Bermeta i pored bele sorte Sile, da budu neka tri vodeća vina u našem potrebu. Na kojoj temperaturi se služi ovo vino i ostala vina? Da, ja to opet kažem, to je sve proizvoljno od ukusa do ukusa, međutim, kažu da bela vina, da su najbolje da se piju neki 10-11 stepeni, rozeji 12, a crvena vina od 16 do 18. Međutim, pošto kažem, radim dosta sa turistima našim stranim, promenilo se to, neko voli crvena vina da su hladnija, neko voli bela da su malo ugrejala, ali to ostavam proizvoljno, to je sve stvar ukusa. Jedinstvenost podruma Bajilo je i ovo veliko bure od srpskog hrasta, kapaciteta 12.714 litara, koje je staro skoro 70 godina. Jako mi je interesantna ova mašina pored nas. Recite mi šta je to? Jeste, to je mašina za pravljanje soda vode, 104 godine stara. Inače, ta mašina je peskirana, sređivana, sve radi u fulu. Međutim, nećemo, naravno, ne stižemo ni ovako od posla, nego da pravimo sodu vodu. Tu je za sad izložena, ali pored te mašine za sodu vodu, mi imamo još neki između 120 i 130 eksponata u razmaku između 70 i 100 godina i planiramo da napravimo muzej vinogradarsko-vinarske opreme. Po nekim našim saznanjima ima jedan muzej, to je u Šumadiji u poljoprivrednoj školi u Topoli, a drugi, ako Bog da, bit će ovde kod nas. Ja se nadam da ćemo do proleća uspeti da sve eksponate sredimo i da izložimo, jer turisti kad dođu pored svega toga, da vide i neke mašine iz prošlosti kako se nekad radilo. Pored te sode vode imamo stare pumpe, stare muljače, stare prese i još dosta stvari vezano za vinogradarstvo i vinarstvo. I sad ovako za kraj, recite mi, da li imate neki savjet za naše gledaoce kako i koliko piti vino? Pa jednostavno, to je sve stvar ukusa od čoveka do čoveka. Nekom je dovoljna čaša vina, nekom nije dovoljna ni litra vina, ali mislim da je nekako optimalno možda dnevno 2 do 3 čaše, em što svi doktori preporučuju vina, em što jednostavno i čovjek se bolje osjeća. Ja lično, pošto preko dana imam mnogo obaveza i za volanom sam dosta, uveče tako popijem čašu ili dve i onda mirno spavam. Kažu da bi jedna od turističkih parola Sremskih Karlovaca trebalo da bude: putniče, ako ne voliš vino, vrati se, za tebe su kapije našeg grada zatvorene. Sa novim vinskim tajnama vidimo se u narednoj epizodi.